Opušteno. Dobroveče, poštovani gledalci televizije, evo nas u novoj emisiji Opušteno. Ostanite s nama narednih 60 minuta iz prostog razloga što ćete upoznati jednog vrsnog umetnika. On je upravo gost Subotice, gost Savremene galerije sa sopstvenom postavkom, dakle samostalnom izložbom, profesor Branimir Karanović, poznat umetnik, poznat po fotografijama, poznat po grafikama, zapravo čovjek koji tu katedru godinama i drži. Dobro nam došli u Suboticu. Hvala lepo. Hvala vam što ste se odazvali pozivu i evo nas među vašim radovima, uživamo. Pa eto, ja pozvah naše sugrađane da dođu i da uživaju ovim vašim radovima. Tek na početku, da li je zbilja fotografija vaša najomiljenija umetnička, da kažem, disciplina? Pa, i fotografija i grafika. Jednostavno, ja to dvoje ne odvajam jedno od drugoga, pošto sam počeo kao amater da se bavim fotografijom pre pola veka, a to je izlaganjem prosto po fotoklubovima i tako dalje, a pošto sam bio u porodici grafičara, otac mi je bio profesor grafike, grafika mi je bila bliska isto tako od detinjstva, jeli? Tako da studirao sam grafiku, imao sam i fotografiju, tako da nikad to jedno od drugog nisam odvajao. I evo, do dana današnjeg, u stvari, znate, nisam odlučio da li ću se baviti grafikom ili fotografijom, a sad je došlo takvo vreme da, da se više ne odvaja. Uopšte, više se ni ne zove likovna umetnost, nego vizuelna umetnost i samim tim podrazumeva se da je to u stvari sklop raznih tehnika, tehnologija u današnjoj umetnosti, tako da najzad i to što sam ja započeo da, kažem, da fotografiju kroz grafiku afirmišem i naravno grafiku kroz fotografiju, to je na neki način došlo na svoje, tako da sam sad u suštini zadovoljan što se nisam opredelio ni za jedno ni za drugo. Dobro se osjećati između jedne i druge, da pravo sa obe zajedno. Da, sad je to u stvari jedno sve, znate, jer ja često kažem, pošto je nova tehnologija digitalna, u stvari štampa. Tako da je sada u stvari fotografija postala štampana stvar, jeli? Znači yes, grafika. Da, da. Tako da, kažem, eto, malo ovako duhovito, ali u suštini se vratila svojim počecima, jer u samim počecima pronalasku fotografije, znate, bilo je vrlo blisko. Radilo se na bakarnim, cinkarnim, srebrnim pločama, isto sa bitumenima, nekim osetljivim i tako dalje. Čak se i ecovala fotografija živinim parama, ovim onim. Znate, tako da je u stvari tehnologija bila vrlo, vrlo blizu u samom pronalasku fotografije. Tada se fotografija ipak odvojila. I evo sada, posle 170 godina se u ovoj digitalnoj eri vraća štampi. Iako je to, da kažem, jedna nova tehnologija štampanja, jeli, ali jeste štampa. Da, sigurno da vas je i rođenje i stasavanje u jednoj umetničkoj porodici inficiralo umetnošću. Ali, da li se sećate možda, kao klinac, 50. godište, kada ste prvi put fotografski aparat i sećate li se možda svoje prve fotografije? Da, vidite ovako. Prvi fotoaparat sam sam napravio neke 61. godine, naravno igračku. Da, moj otac je tada došao iz Moskve i doneo Zorki S fotoaparat, koji u stvari bio kopija Leica pravi i tako dalje. I meni je dao kutiju. To je ona tvrda kutija, da, ruska, jeli? Ali na njoj je pisalo Zorki S. I ja sam u tu kutiju ušrafio za električne instalacije osigurač. Jer je on imao ono stakalce napred i one recke kao, i ja sam od toga napravio fotoaparat. I verujte da sam ja s tim išao sa drugovima, sa decom i sve sam ih kao slikao, jeli, imitirao fotografisanje. I i dan danas imam taj fotoaparat i baš sam ga pre, šta znam, godinu dana bio stavio na Facebook, pošto sam u onoj grupi vintage kamera kolekcionara, ili ja kolekcioniram fotoaparate, pa sam kao šalu stavio, evo moj prvi fotoaparat u kolekciji, to je ta kutija kartonska sa osiguračem za struju i tako dalje. Lepo ste se osjećali i kao dečak? Da, zapalio sam se bio već, da kažem, kao 14-godišnjak,
osmi razred, pa nam je nastavnik tehničkog vaspitanja pokazao fotografiju, i to za divno čudo, znate, u jednoj maloj prostoriji u osnovnoj školi preko sijalice smo stavljali crvenu žensku čarapicu i tako nešto, pa je to počelo da smrdi, da gori i tako dalje. Mislim, tog se svega sećam, to su bile prve fotografije koje smo videli, napravili sami i tako dalje. Posle toga je bio fotoklub i celo srednju školu, ja sam bio član fotokluba gore kod mene na Zvezdari, sa malo članstva, ali je samim tim bili smo povlašćeni jer smo mogli provoditi. Znate, to je bilo vreme kad je Narodna tehnika obezbeđivala mladima i prostorije u mesnim zajednicama i davala tehničku podršku, znate. Ja stalno to pričam kako je to popularisanje tada bilo jako korisno i dobro i samim tim što smo se mi svi u klubu družili i razmenjivali neka iskustva i tako dalje i naravno izlagali. Prvo u toj mesnoj zajednici, za uzvrat mi smo slikali njima neke akcije i tako dalje i to stavljali u izlog mesne zajednice. Ali nećete verovati, mi smo imali veliku prostoriju samo za laboratoriju, opremu, sve za fotografiju što je bilo, analognu fotografiju što je bilo potrebno i fotoaparate. Mi smo dobijali u Narodnoj tehnici na pismo mesne zajednice, kaže, deco, idite, šta vam treba, uzmite. Mi smo napravili spisak i otišli i to sve dobili. Prosto... Sećam si sam tih organizovanih vremena, kako je bila ta fascinacija kad ste prvi put belinu fotografskog papira spustili u tečnost i počelo se pojavljati to što ste fotografisali? To je magija, to je dan danas magija. Verujte da evo sad skoro sa profesorom Karlovarisom iz Novog Sada išli smo sa jednom grupom Kineza, studenata. Išli smo i u Kastav, i u Rijeku, i pravili izložbe tamo i tako dalje, ali pre toga su oni imali kurs analogne fotografije na Novosadskoj akademiji, gde sam ja počeo da radim pre 40 godina. Ti mladi ljudi nikad nisu napravili analognu fotografiju. Svi imaju fantastične iPhone i kamere i tako dalje, ali nećete verovati, oni su ceo dan u laboratoriji pravili crno-bele fotografije i bili tako fascinirani, jer to je magija koju ova digitalna tehnologija ne pruža, znate. To pojavljivanje, što kažete, kad stavite u razvijač eksponiran papir, i to je dan danas magija. Pored sve ove tehnološke revolucije koja se dešava i gde i mladi ljudi znaju jako mnogo, opet je to nešto što opčini. Da li je to bio nekako logičan put da nakon osnovne srednje škole nastavite i akademiju umetničku? Pa dobro, to mi je bilo neko porodično, da kažemo, opredeljenje. I ja sam studirao sad na primenjenoj fakultetu primenjenih umetnosti, upisao sam grafiku, a tada je već godinu dana bio i predmet fotografija na fakultetu. To je prvi put u bivšoj nam državi da se fotografija radi na fakultetu. Bilo je u srednjoj školi u Zagrebu, školi za obrt i tako dalje, ali i u umetničkim školama, dizajnerskoj u Beogradu, ali na fakultetu nije bilo. I tada je profesor Kažić uveo fotografiju na fakultet primenjenih umetnosti i na sreću svi smo imali fotografiju. Svi studenti, i slikari, i grafičari, i vajari i tako dalje, što je bilo jako značajno. Posle završenog fakulteta, ja sam se zaposlio u Novom Sadu na novoosnovanoj Akademiji umetnosti, gde su uveli fotografiju odmah, od starta, kao obavezni predmet. I ja sam imao tu sreću sa tim svojim kvalifikacijama da postanem asistent. I tamo sam radio nekih 18 godina i evo, dan danas sam jako srećan što ti neki bivši studenti, sada profesori i tako dalje, još uvek se živo sećaju fotografije kao jednog interesantnog, omiljenog predmeta i tako dalje. Fotografija je, zapravo, ne možemo bez fotografije, na ovaj ili na onaj način, ako hoćete i bez grafike. Čak je toliko prisutno u našem životu, u sredini u kojoj jesmo, u okolini u kojoj jesmo, da je nezamislivo više bez nje. Čak mislim da mi ni svesni nismo koliko je ona prisutna. Pa evo vidite, danas baš zbog tih iPhona, te lakoće,
i da kažem, velike mogućnosti magacioniranja mnogo snimaka, znate. To postaje na neki način obsesija. Jednostavno, danas svi fotografišu non-stop. Sad da izađete na ulicu, vidjet ćete 100 ljudi koji ili prave selfije, ili slikaju svoju decu, ili park, ili sve, tako dalje. Međutim, to nije loše, ali tu fotografija, ona na koju smo mi navikli, nešto gubi. Znate, oni nikad ne materializuju to. To ostaje u telefonu, pokazuje tako. Sad, dobro, ovo je vek ekranske slike, znate, mi možemo žaliti za ovim fotografijama na papiru. Jer danas, ja ne znam da li 10% tih koji snimaju digitalno naprave i fotografiju na papiru, što nije problem u svim ovim radnjama, ali ljudi više nemaju potrebu, znate. Kaže, imam ja to u telefonu, imam u kompjuteru, imaju hiljade fotografija, znate. I čak kad im to jednom momentu nekom greškom nestane, ništa im to ne znači, jer imaju novih hiljadu i tako dalje. Tako da hoću da kažem, danas ova fotografija postaje samo interesantna za jedan dan. Onog dana kad ste snimili, okačite na društvenu mrežu ili na internet i Instagram i tako dalje, pokažete drugima i to je zaboravljeno. Nekad vas Facebook podsjeti, vaše fotografije od prošle godine i vi se iznenadite, juh, otkud ovo? Ono što je zanimljivo, da upravo fotografisanje u današnjem vremenu pokazuju i potvrđuje ovo što ste izgovorili, da ljudi kažu, napravio sam se letovanja 500 fotografija. Inflacija tih fotografija. Ali mi se čini da kada izvadim fotografiju svog detinjstva, jednu crno-belu, da ona ima veću težinu nego ovih stotine koje. Da. Pa to jeste. Znate, nekada je fotografisanje bilo ovako poseban praznični čin, kad se porodica fotografiše, fotografiše se otac, majka, ne znam, deda, baba i tako dalje. I onda to stoji kao ikona u kući, jel? Posle toga, kad je fotografija postala popularnija, bili su oni porodični albumi. Gde vas roditelji prate od rođenja, pa svaki rođendan, pa nova godina i tako dalje. I ti albumi su stajali na stolu u kući, u dnevnoj sobi, negde. Pa kad gosti dođu, prevrnu malo album, podsete se. I vi se podsetite letovanja, gledate kad sam bio mali i tako dalje. Danas su ti albumi svi na džubretu, svi na deponijama. Jednostavno, ljudi to više apsolutno ne drže u kućama. Što je, da kažem, meni jako žao, prosto ja sam sentimentalan prema takvim nekim stvarima, uopšte stari ljudi jesu sentimentalni, ali tog sentimenta kod novih generacija nema, znate. Tako da i te fotografije, opet kažem, ja kolekcioniram i stare fotografije i tako dalje, one što su preko 100 godina, to su stvarno bile kućne ikone, znate. Fotografije koje su rađene u studiju, kod fotografa, specijalno, znate, garderoba, ovo, ono, stav, poza i tako dalje. Pozadina na fotografiji. Pozadina slikana ili ne, ili bar ona stolić sa cvećem i tako dalje. Zauzimali su posebno mesto na zidovima u stanovima. Apsolutno, i kažem, to je bilo i dokument, i to je bila naša prošlost i tako dalje. I mi, da kažem, to jako cenimo, ali danas više niko ne razmišlja. Danas se fotografije prave spontano, znate, ono, kao svaka situacija, proslave, ovo, ono. A onda na kraju, kad treba da izaberete neku reprezentativnu sliku, znate, onda kažete, pa ja nemam u stvari pravu portret ili ne znam šta. Da, koja bi zabeležila taj trenutak. Da ostane za unuke i tako dalje. Ova je bila sa neke svadbe, ova je bila odavde, ovo događaj, ovo izlet i tako dalje, ali toga nema. E sada, da kažem, menja se svest ljudi i tako dalje, možda to više nije ni potrebno, znate. Jer sve je prolazno, sve brzo se zaboravlja, ljudi se, da kažem, menjaju, putuju, odlaze, dolaze i tako dalje. Nema više možda ni te potrebe za nekim pamćenjem, znate. Sve je važno samo danas, šta se dešava. Mi koji smo sentimentalni,
nisam mnogo manje godina od vas, tako da kažem, mi koji smo setami, taložimo ih nekako i pregledamo povremeno, da, uživamo da, naravno, u tome. Da, naravno, da kažem, evo i ja sada, posle 40 godina, znate, još uvek čuvam studentske fotografije mojih kolega, jednostavno, pa im onda, sad opet preko društvene mreže, nekad ih podsjetim kad su bili studenti, kako su izgledali i šta su fotografisali na akademiji, pa ih to na neki način obraduje. Pa jeste, vraćanje u lepe trenutke. Govorimo sad o fotografisanju. Počeli ste tako što ste ajde drugare iz ulice, iz dvorišta ili već... Decu, da, da, da. Iz škole, sa svojim... Sustavljene ekskurzije i tako dalje. Ali evo mi se nalazimo u jednoj od četiri prostorije gde je vaša postavka, vaša izložba, ovde u Savremenoj galeriji, gde su portreti. I nalazi se jedan autoportret. Da. Koji je i oficijelni ovde na koricama ovoga kataloga koji prati postavku. Da. Htio bih vas pitati da, bez obzira na ono što oficijalna kritika govori, da ste neko ko beleži urbane motive. U tim urbanim motivima možda ne ono što se možda najviše rabija, to su arhitektonska viđenja. Vi zapravo beležite neko, upotrebit ću jedan termin, neko trunje koje vidi se da je ostalo iza čoveka. Govorim o trunju jer ja sam posljednjih 10 godina života Slavka Matkovića, radili smo skupu u Gradskoj biblioteci, on njegovi selotejp tekstovi. Evo sam, kad sam pregledao ovo vaše, prisjetio se nečega, upravo da li smo odbacivali nešto, da li smo, ne znam ni sam kako da definišem sve to, ali mi se dopalo, jer ovo jeste zapravo portretisa i tamo gde nisu portreti, jesu naši portreti, jesmo mi na fotografijama. Da. Znate šta, fotografija je dokument, pre svega dokument. Da. Pa čak i kad je potpuno, što mi kažemo, apstraktna, iako ja smatram da fotografija ne može biti apstraktna, ako je snimljeno nešto što je evidentno postojalo ispred objektiva, jel? Znači, to nije apstraktno, to je nešto materijalno postojalo. Ali, ali je apstraktno, prihvatamo taj izraz apstraktno zato što možda ne prepoznajemo šta je, kakav je to materijal, koji predmet i tako dalje i tako dalje. Tako da hoću da kažem, ja slikam i takve neke, nazovi, dokumente, jel? Druga stvar, moja opsesija su stvari, delikatno kažete, trunje. Moja opsesija je džubrište, stvari, bublja pijaca, sve ono što ljudi odbacuju. Da, evo sad sam spomenuo te albume. Znate, strašno je kad vi vidite nečiju celu prošlost bačenu na džubre, požutelu, ubuđalu i tako dalje, a tu su 3-4 generacije složene u jedan album. Da, ali je to odbačeno, nemilosrdno i tako dalje. I tu se nađe jako interesantnih stvari, interesantnih događaja. Tu se nađe i mnoštvo pravih, važnih dokumenata. Sad treba imati strast, pa to preturati, pregledavati i tako dalje. Ja sam, da kažem, likovnjak, vizuelni umetnik, da kažem. Ja idem prvenstveno na ono što mi je vizuelno zanimljivo, interesantno, što mi asocira na nešto što, od čega bih ja napravio nešto drugo, jel? Tako da, da prosto ta vrsta ready-made umetnosti je kod mene jako važna, jer ja sam i sakupljač svega i svačega, i kolekcionar, da kažem, na neki način, ali opet ne kolekcionar u onom pravom smislu nekoga ko izučava nešto temeljito i tako dalje, nego jednostavno ono na prvu loptu, to što mi se dopadne oblikom, formom, bojom, što mi asocira na nešto prema čemu sam sentimentalan, možda nešto iz mog detinjstva što prepoznajem i tako dalje, i onda to skupljam, kolekcioniram i tako dalje, tako da ima puno stvari, znate. Naravno, to isto, čime sam opsednut, ja to isto i stavljam na svoje grafike, to isto izlažem kao fotografije i tako dalje. Tako da često na tim mojim grafikama i fotografijama vidite u stvari neke artefakte nečega. Jel? Da li su to stare novine ili je to neka skulpturica ili figura ili slika ili neki goblen. Jednostavno, to su sve stvari koje se meni
dopadnu i ja ih samo izaberem iz te gomile otpada i tako dalje. E sada, da li će ta stvar da govori i nešto drugo, znate, osim onoga što je de facto predstavljeno, to je sada moja stvar. Da li je za mene to metafora nečega, da. To je sada nešto što, da kažem, onaj ko to gleda, treba da na neki način odgonetne i tako dalje. Trag čoveka je uvek značajan. Apsolutno. Tražimo ga od kako je sveta i veka, savremeni čovek stalno traga za najdubljim svojim tragovima i u uvek prošlost. I uvek nađe prisustvo čoveka u svemu. Jeste, uvek nalazi prisustvo. I sam na Facebooku, pa uglavnom gotovo u 100% odnosu, vidim kako ljudi čak fotografišu ručak, jelo, trpezu, ali uvek fotografišu kad je prepuno. Nikad ne fotografišu prazan tanjir. Ili posljednji ogrizak od ćevapa, ili ne znam, salatu koja je pojedena. Dobro, to je... Nego, htio sam da vam kažem da mi je drago kada vi napravite fotografiju, ne zato da vam laskam sad ovde, nego u susednoj prostoriji jedan sjajan set, da kažem, kao košnica rukavica. Naravno, da. Korišćenih rukavica. Da. Imate... Izgubljenih, da, video sam i cipele, odnosno obuću raznog, od gubenih čizama do sandala, do svega. Da. Znači, nešto da je čovjek tu bio, da je boravio, da je koristio i da je to ostalo kao trag njegov. Da, da, ali opet kažem, za mene prvenstveno, na primjer, ta neka zgužvana kožna rukavica, pohabana, bela, od kreča, od nečega, znate, ona za mene ima pre svega neke likovne kvalitete, da. Znate. I ta pohabana je meni interesantnija nego nova, jer da, je... Da, estetiku neku poslu. Da, da, ona dobije neko drugo i značenje i i neke druge kvalitete, baš u toj nekoj pohabanosti i istrošenosti i tako dalje. Zatim, to što je na mestu gde je nađena, gde je zgažena, gde je u blatu, u pesku, u kreču i tako dalje, to opet ima nekog svog značaja. To je, znači, posle nekog rada, posle nečega iskorišćena. Ja volim i stari alat. Da. Znači, alatke koje su dugo radile, funkcionisale, pohabane, slomljene, napukle i tako dalje, one nose u sebi neko drugo značenje i nose jednu količinu nekog, da kažem, truda, rada i tako dalje. Skupljao sam i stari novac. Nisam numizmatičar, znate. Ali hoću da kažem, kad dođem do rimskog novčića, da, koji je 1600 godina star. Znate, to za mene ima, osim lep reljef, lik predstavljen, da, osim toga, zapis i ta istrošenost, za to je neko radio, zaradio, prošlo je kroz 1000 ruku, tako dalje. Znači, on u sebi ima toliko sadržaja. Kako je neko došao do toga, šta je time platio i tako dalje, to prosto priča, jel'i? Da. E, zato je to meni interesantno, znate. Tako da i ovi ostali predmeti, iznošene stvari, neke, nešto, nose u sebi neku akumulaciju života ljudskog i rada i truda ili neke, da kažem, priče, sudbine, ko zna ta sve, jel'i? Eto tako, a kažem i neki ciklusi, fotografija koji me prate tako dugo kroz rad, imaju i svoju tu neku, da kažem, literarnu podlogu, znate. U 90-ih godina, kad se raspadala bivša država, ja sam nailazio na zastave. Da. Jugoslovenske zastave, partijske zastave. I sada, neminovno, ja sam odrastao, da kažem, pod tom zastavom, jel da? U izviđačima, u ne znam, ferijalcima, mi smo tu zastavu svako jutro dizali, spuštali i tako dalje, postojao je kult jedan. Yes. Grad je bio okićen zastavama kroz celo moje srednje školsko period, taj dolasci, odlasci, druga Tita i tako dalje. I sad odjednom, znate, nailazim na đubrištu, na gomilu tih zastava, zguzvanih, bačenih, prljavih i tako dalje. Odjednom iz nekog gradskog magazina su to više ne važi, je li? To su izbacili bez apsolutno i malo sentimenta. Druga stvar, znate, ko zna koliko ljudi je kažnjeno što bi
zastavu oborili ili nešto tako, jel? E sad su ti koji su tu zastavu držali i tako dalje, sad su je nemilosredno bacili i to je bila takva gomila kao mleveno meso izgledalo, gomila zastava, zatim zastave nesvrstanih zemalja kojima je Beograd ukrašava, znate? Sve je to iz nekog magacina onako ubuđalo, izbačeno na đubre. I ja sam počeo da fotografišem te zastave tako na tom mestu. I posle toga, godinama, gdje god bih video tu zastavu jugoslovensku ili partijsku, znate, na neprimerenom mestu, zgužvanu, bačenu, u nekom podrumu, na nekoj ogradi i tako dalje, na buvljoj pijaci, znate, koriste je... Kao prostirku. Kao prostirku, na nju poređaju alate, cipele i tako dalje. Što je neprimereno na neki način. Međutim, znate, onda kad ja spomenem nekome kako u Vojnom muzeju držimo još uvek zastave bivše kraljevine Jugoslavije, jel'i? Sačuvane, ratne zastave razne i tako dalje, jel' da? I to su muzejski primjerci, čuvani, negovani i tako dalje, znate? Rekao, i ove ćemo tražiti jednog dana da je negde stavimo Tako da, kažem, a druga stvar opet što je to za mene i bilo, da kažem, likovno interesantno. Tako da sam napravio dosta tih nekih kolaža, znate, sa tim zastavama, zatim sa likovima naših velikana koji su odjednom odbačeni, a bili su na plaketama, na reljefima, na fotografijama, na slikama, centralni komiteti, pa ne znam šta, i tako dalje, i tako dalje. Odjednom je to sve otišlo na đubre, jel'i? Da. A ja kažem, i ovo danas što gledamo, i to će jednog dana verovatno isto tako. I onda prosto iz nekog sentimenta ja to uzmem pa skupljam. A druga stvar je, da kažem opet, drug Tito, znate, bio je stvarno voljena ličnost i onda su ga radnici u raznim livnicama, fabrikama i tako dalje, koji su imali veze sa materijalima, aluminijum, bronza, ne znam, bakar i tako dalje. Neki talentovani radnik je pravio njegov lik. Da, da. I to je delio drugim kolegama i tako dalje i tako dalje. I ja sam skupio dosta veliki broj tih, da kažem, naivnih rukotvorina koje su rađene baš iz ljubavi u stvari. Da, da. I crteža, i ono vojnici što su pravili pirografom na lesonitu, na šperploči i tako dalje. Naravno, da kažem, ima tu i malo mog cinizma neko kad ja kao likovnjak vidim nešto naivno naslikano, nacrtano, pa čak iskarikirano. Da. Ne namjerno, ali iskarikirano. Međutim, da kažem, sve to spada u tu igru umetničku. Ali otkrijte nam u ovom, da kažem, opuštenom razgovoru. Imao sam razgovore sa mnogim umetnicima, možda slikarima najčešće. I jedno od, neću da kažem, trivialnih pitanja bilo je, pa dobro, iz istorije umetnosti, ko ih je onako zadivio, na koga su se oslanjali i tako dalje. I onda, ako ne iz antičkog doba, svi se oslanjaju na renesansu. Da. Ali, kako to ide kod, dobro, kod grafičara može tu, da ima zbilja od Direra i od predvijelja, tako dalje. Ima i kod fotografa. Ali, dokle, kojih fotografa, ko su, Znate šta, Cartier-Bresson je fotograf koji je obeležio 20. vek. Da. Svojom dokumentarnošću i svojom likovnošću. Njegova svaka fotografija, bez obzira da su ljudi, događaje i tako dalje, ili kao predeo pejzaž, urbani pejzaž i tako dalje, to su tako savršene kompozicije. Zato za njega kažu odlučujući trenutak. Jer on sačeka trenutak kada, ne znam ja, se složi da je gelender po dijagonali, da dete trči odavde, da neka žena dolazi odavde i tako dalje, ima odvojene planove, ima savršenu kompoziciju, tako da svaku tu fotografiju, ne samo njegovu, Herberta Lista i raznih drugih fotografa, znate, vi možete analizirati isto kao i renesansnu sliku. Prosto napraviti geometriju, perspektivu i tako dalje i vidjeti zašto je to tako upečatljivo i tako dobro, zato što se složila situacija.
E, s tim što on nije pomerao ljude, nego je jednostavno sačekao određeni trenutak, ukadrirao. Danas fotografi i režiraju, kao što režiraju film. Savremeni fotografi danas, stvarno, pogotovo Amerikanci, oni ulože ogroman kapital, naprave celu filmsku ekipu. Izrežiraju sve i naprave fotografiju. I to košta posle jako mnogo. To je upravo možda naredno pitanje, pošto pričamo, ajde kažemo, u galerijama i u muzejima se čuvaju najrazličitija umetnička dela. Da. Ali da pođemo od običnog čoveka koji u svojoj kući ima možda ponajčešće... Ima fotografija koliko hoće. Pa kao što je sad to fotografija koja treba da stoji u muzeju, Da. To jeste. Znate, ja kažem, sa studentima često sam imao i te razgovore. Znate, danas je, nažalost, tržište zavladalo i u fotografiji. Znate. Da. I sad se, da kažem, procenjuje koliko ste vi novca uložili u stvaranje te slike, u aranžiranje, u posao. Zašto su danas te digitalne fotografije sve po 4 metra velike da. I tako da, da bi bile skuplje, da bi galerista to mogao da ponudi da. Na prodaju nekom muzeju ili nekom kolekcionaru za mnogo veće pare. Jednostavno, a ja opet smatram, fotografija je tako i nastala, kao mala pločica dagerotipija, jel da? Kao sličica za knjigu, da. Za album, da se gleda iz ruke. Jasno. Nemam ništa protiv da kad vi pravite u velikoj galeriji nekoj, pa vam treba... Da. Fotografija se tehnički povećava. Znači, možete povećati koliko vam treba. Jel? Jasno. Zašto bih ja sad pravio veliku fotografiju samo da bi vam pokazao? Da. Nema potrebe. Jel vi na onoj maloj fotografiji od pre 100 godina lupom možete da vidite 1000 detalja oštrih, perfektnih i ona se može tehnički opet snimiti, povećati. Ali ako je potrebno za neku izložbu, za muzej, za nešto da pokažete, je li? Da. A inače, nema potrebe. Međutim, danas novac vlada i sada se ljudi afirmišu time što ulažu velike pare, što je to skupo. Pa aukcije, pa se diže cena da. Tome i nadograđuje i tako dalje. Ali to je sad druga da, tema. Da se vratimo vašem, vaše postavci. Vi ne pravite sladunjave fotografije i sladunjave grafike? Pravio sam. Jeste pravili neko? E, ovako. Kad sam počeo da se bavim grafikom u tehnici sito štampe. Dobro, da. To je, da kažem, bila prezrena tehnika tada, iako u svetu nije, jeli, ceo pop art je afirmisao da. Sito štampu, koja je stara tehnika još iz Kine. Kod nas je bila prezrena kao to je tehnika za plakate, za cirkuske oglase i tako dalje, nije to za umetničku grafiku. Da. Međutim, meni je to odgovaralo zato što je u situ sam mogao lako da fotografiju svoju apliciram i da je odštampam i tako dalje. I naravno, tokom godina to je postalo i dopadljivo. Posle 10 godina, pošto sam ja pravio i neke bojene pejzaže i tako dalje, jer od crno-bele fotografije nastaje cela kompozicija, a onda ja dodajem površine u boji i tako dalje. Kad je počelo svima da se to sviđa, ja sam onda prekinuo da radim. Jednostavno, rekao sam, čim je to toliko dopadljivo, znači da ide u neki kič i tako dalje. Tako da, kažem, vremenom čovjek na neki način malo i zaluta. Počne rutinski nešto da pravi ako, znate, mu se dopadne. Tako da treba češće se zaustaviti pa početi nešto iz početka, nešto drugo i tako dalje. Ali opet, kad pogledate, svaki taj ciklus traje bar 10 godina. Pa dobro, da, jasno. Sad neko pravi ceo život istu sliku, znate, i to je za poštovanje. Ali, kažem, ja menjam tako te cikluse. Jedan od posljednjih, da kažem, mojih ciklusa u fotografiji je, da kažem,
ironična stvar, too much fotografi, suviše fotografije. Too much to je, ili too much? Ja sam too much, a to je too much suviše. Da, da, da. Tako da je to igra reči jedna, kao duhovitost. Ali, ali u suštini, znate, jedna stvar po kojoj se treba zamisliti. Lakoća tehnička produkcije fotografije na banerima, bilbordima i tako dalje, u ogromnim formatima. Ili u našim sad mobilnim telefonima. Nemate, da, ali hoću da kažem, što se tiče ove industrijske primene, reklame i tako dalje, vi više nemate ograničenje u mogućnosti štampanja tih banera. I sad se dešava to da imamo Potemkinova sela u gradovima. Znate, preko zgrada su, to jest zgrade su prekrivene reklamama. Yes. E sada, te reklame su fotografije. Znači, nije to nešto onako dekorativno, nacrtano, ispisano i tako dalje. Ne, to su fotografije stvarnih ljudi, lica, beba, za plazma keks i tako dalje. Imate bebu od 18 metara u sred Beograda. Znate. I to na neki način, s jedne strane, deluje sugestivno da se reklamira plazma keks. Ali s druge strane, ja mislim da pomera našu svest, našu percepciju, odnos, proporcija i tako dalje, znate. Često sam spominjao u priči i Novaka Đokovića, koji je na ulazu u Beograd na Branko, od Brankovog mosta bio tako isto 20-ak metara, kažem, ja se sećam iz svog detinjstva filma Godzilla, morsko čudovište, kad neki dinosaurus kroz grad, New York, gazi i ruši sve i tako dalje, jer je veći od zgrada i tako dalje. E, sad se meni čini da, znate, te reklame, bez obzira da li je to samo sat ručni, ogromnih dimenzija, da li je to keks, čokolada, sladoled, ćevapčići ili likovi ljudi na tramvajima, na zgradama, na bilbordima, sve je prekriveno fotografijama. Znate, i ja sad kažem, suviše. Suviše, prvo, što to iritira. Da, da. Jednostavno, nemate gde pogledati da vas ne gleda sugestivno neko. Da ne kažem već izborni bilbordi i tako dalje, gde je svugde u Ikasam koji kaže I need you, I need you, jel da? Yes. Tako da, kažem, kao mlađi borio sam se za fotografiju, da bude priznata, da bude i umetnost, da se koristi, da se ljudi školuju za fotografiju i tako dalje. Sad odjedno kažem, malo prikočite, ovo je, znate, suviše. Suviše za očni živac, druga stvar, za to, taj odnos u proporcijama, znate, prevelike stvari. To jeste, što se, da kažem, tiče reklame, to jeste jako na njih korisno da svaki tramvaj, svaki automobil je sad presvučen raznim reklamama. Da. Jer se lako štampa, lako lepi na sve forme i tako dalje. I sad vi imate non-stop jedan film koji ide ispred vas sa raznim sugestivnim portretima, predmetima, stvarima, natpisima i tako dalje. I to ja mislim da isto će jednog dana da postane stresno. Da. A da nam otkrijete koje fotografije u svom stanu držite na zidu? Dece i unuka. E, pa to je prekrasno, pa dobro, prelepo. Imam četvoro dece, imam tri unuke, prelepo. Naravno i slike pokojnog oca, majke, ali ne držim svoje fotografije, čak ni fotografije kolega, kao... Umetničko delo. Da, držim neke slike, nešto što ja ne radim, nekada to bude i poster, znate, i tako nešto, Naravno, nemam dovoljno prostora u kući da sve što bih hteo da imam, jer imam kolekciju grafika i kolega i svojih i jako mnogo, ali jednostavno tumač. Ali kako izdržavate po priči, vi kao da živite u nekom etnološkom muzeju. Skupljate mnogo, mnogo toga. Da, da. I družite se, uživate kad dođete do nečeg stvari. To je bolest. Uživam da pokazujem sve to i da prikazujem i da pričam o tim stvarima, znate, a ljudima to nije svima interesantno. Međutim, ja kao mlad sam jako voleo kod očevih kolega, kod umetnika i tako dalje, da pipkam stvari, da gledam po policama, po ateljeima, šta sve imaju. I
Prvo sam bio zbunjen kad vidim da neki od tih umetnika, znate, doneo je s mora gomilu kamenja, nekih da. Oblutaka raznih, interesantnih i tako dalje, pa kad bi, šta će mi kamenje? Sad i ja imam i školjke i kamenje i arheologiju i svega mogućeg, znate, i nema mesta za to da se... Da. Ali prosto hoću da imam i hoću da mi sve bude na videlu. Ne želim da to imam u kutijama složeno ispod kreveta ili negde, nego hoću da ih stalno gledam. Prosto to me na neki način jako raduje kad stalno gledam te neke predmete, znate. A druga stvar, kad znam da je to staro nekoliko hiljada godina, kamena sekira neka kojom je neko radio, koju je neko busio 6 meseci, znate, da bi stavio na dršku i tako dalje. Znate, to za mene ima tu neku akumulaciju rada, želje da se nešto stvori, da se napravi i tako dalje, što je bilo vrlo teško, sigurno. Zatim ove vinčanska kultura, te figurice od terakote, koje su savršene skulpture u malom, a koje su pravili ljudi prosto iz želje, iz potrebe, a ne radi estetike. Međutim, to je vrhunska estetika. Znate, tako da, a da ne kažem i to koliko je 6-7 hiljada godina staro i tako dalje. Tako da hoću da kažem, naravno ja to sve ne skupljam kao neku materijalnu vrednost, znate, nego jednostavno samo vizuelno mi je važno da je, prisutno. Tu, da je prisutno, da je lepo i tako dalje. Pomenuli ste da ste u penziji, međutim umetnik teško može da ode u stvarnu penziju, jer umetnik je umetnik do kraja života. Recite nam, otkrite nam čime se sad bavite, čime ste zaokupljeni, postoji li neki nov ciklus? Da, mislim, evo, ja stalno, da kažem, radim. Sad je to, da kažem, možda jednostavnije sa ovim digitalnom štampom i ovim tehnologijama i tako dalje. Ne zahteva mnogo fizičkog angažmana i tako dalje. Zadovoljstvo mi je da fotografišem, ne idem nigde bez fotoaparata. I jednostavno završio sam, da kažem, tu osnovnu nastavu na Fakultetu primenjenih umetnosti pre 2 godine. Ostao sam mentor još na doktorskim studijama, imam zvanje emeritusa, tako da u stvari mogu još uvek ste doživotno da mučim nekog mladog kolegu, I kažem, prosto po nekoj inerciji, ja i danas svraćam u kabinet kod svojih mlađih kolega, svi su moji bivši studenti i doktoranti, tako da, da kažem, za sada me niko ne tera. Da. I sami ste bili nagrađivani, ali recite mi, podosta konkursa za izbor, sad je neko zove najlepšom, najvrednijom, najboljom fotografijom i tako dalje. Mnogi raspisuju te konkurse, koliko po svetu, ništa manje i kod nas. Ima ih dosta često, vidim. Pa znate šta, i tu postoje kategorije. Ja sam, da kažem, sada i po svom nekom zvanju, često u tim nekim žirijima. Međutim, ne učestvujem u tim izložbama internet karaktera. To su opet popularne neke izložbe koje se raspisuju, pre svega zarade radi. Da. Druga stvar, svi učesnici uplaćuju kotizaciju neku i tako dalje. Svi dobiju neke plaketice, diplomice i take koje su platili, jel da? Da. Naravno, te izložbe se vrte po internetu u stvari i tu ima isto savršenih fotografija, ali to su hiljade i hiljade fotografija koje se vrte i stižu i tako dalje. Da kažem, mene to ne privlači i zbog toga je taj neki amaterizam, znate, sada postao nešto drugo. Tako da vi sada imate situaciju da se neki amater, jeli, predstavlja sa 80 nagrada i ne znam nija koliko stotina izložbi. I vi kažete, da li, kako može u tim godinama da to sve uradi i tako dalje. Međutim, to je to skupljanje poena nekih i tako dalje, ali i to nije loše. Prosto to je, da kažem, jedan amaterizam, jedna ovako, da kažem, lepa delatnost, jer hiljade ljudi danas sa, da kažem, ovom savršenom tehnikom i telefona i fotoaparata
Danas sa lakoćom snimaju i leptire, i gusenice, i bubice, i lepe pejzaže i tako dalje. Zatim u Photoshopu mogu da to sve još ulepšaju beauty programima i tako dalje, da pojačaju sve boje. Njih to uzbuđuje i smatraju da to treba da bude nagrađeno i da, da je to nešto izuzetno. Druga stvar je da danas je turizam jako razvijena grana, jeli, privredna. Svi putuju u Kinu, svi putuju u Afriku, svi putuju na sve moguće atraktivne lokacije i svi slikaju, znate. I i jednostavno smatraju da je to sad izuzetno i šalju na te konkurse i neka šalju, pa Bože moj. Govorite da ste u kontaktu sa delom vaših studenata i danas. Da li možete možda posle te, eto, bogate vaše karijere, pedagoške, profesorske karijere, da nam otkrijete da li ste vodili evidenciju u koju granu kod fotografiranja, kod fotografisanja se zapravo u dobroj meri studenti otišli? Da li bilo oni koji su i otišli u modnu, u sportsku, u političku, svi oni, da kažem, imaju želju da postanu modni fotografi, pre svega. Mm-hmm. Jer je to bilo najatraktivnije i najunosnije na neki način. Međutim, tu se konkurencija izoštrila jako i, da kažem, mali broj njih u tome uspe. Jer za uspeh u tome treba iza sebe imati jaku industriju, jeli, modnu i tako dalje. Kod nas toga nema, da. Tako da tu nekog velikog uspeha nema. Bez obzira na njihove kreativne kvalitete i editorijale koje naprave. Ali mi više nemamo ni dobre modne časopise, znate, i tako dalje. Odjednom, videli ste ono pre 20 godina kad su krenuli luksuzni časopisi da se prave, izdaju kod nas, pa je odjednom zamrlo sve i samo tabloidi se pojavljuju. I zbog toga, u stvari, najviše tih studenata, u stvari, ide u dokumentarnu fotografiju, postaju reporteri i tako dalje. E sada, da kažem, oni najhrabriji i najbolji su, u stvari, pravi reporteri, a to su ratni reporteri, znate, koji idu na ta neuralgična mesta, rizična i tako dalje. Za to treba imati i hrabrosti i da kažem, stomak za neke stvari i tako dalje. I jedan, da kažem, manji broj ide u tu, da kažem, kreativnu fotografiju, umetničku, izlagačku i tako dalje. Meni je to neka bila osnovna moja orijentacija. Nisam imao hrabrosti za tu reportažnu neku i tako dalje. Prosto zbog neke komunikacije, tu treba biti jako komunikativan, ispren i tako dalje. I hrabar, jel? Prosto ja sam se orijentisao na tu kreativnu fotografiju koja je vrlo interesantna i prosto to je možda najumetnički neki deo, ali je to mali deo fotografije, jer fotografija pokriva ogroman domen. Ima ih puno koji se bave reklamnom fotografijom, što je isto prava profesionalna stvar, jer danas u reklamnoj fotografiji vi morate stvarno biti savršeno tehnički obrazovani, imati uvek najnoviju opremu, znači edukacija na najvišem nivou i kažem, to isto je da prosperitetna grana fotografije i da kažem interesantna i tako dalje. Da ne ispadne da smo zapostavili grafiku, ma kako smo na početku samo zaključili kako se prožimaju i kako su neodvojive. Ipak, koju tehniku u grafici možda najviše onako cenite i da li je možda crno-bela grafika ili tek... Vidite ovako, ovako, kod nas je grafika bila jako cenjena i jako značajna likovna disciplina posle Drugog svjetskog rata, jer je ona afirmisala umetnost, da kažem, mladih umetnika, zato što je bila najkomunikativnija, mogli ste da je šaljete po svetu, izložbe naše grafike su išle širom sveta i tako dalje, afirmisale novu zemlju i tako dalje. I da kažem, razvila se kod nas prosto disciplina grafike, tako da smo mi imali umetnike koji su grafičari, samo grafičari. Znate, u svetu je ipak bilo više onih koji su slikari pa se bave i grafikom, jer je to bilo kao uvek uz to. Naravno,
Bilo je i nekih koji su se bavili samo grafikom, ali kod nas je to bilo jako interesantno. Međutim, danas je grafika u stvari više nije nužno da bude toliko komunikativna, jel da? I ona sad postaje jedna svojevrsna likovna disciplina koja se na neki način dotiče i slikarstva i svih ostalih fotografije, videa i tako dalje. Tako da imate i te grafičke instalacije, imate te neke kombinovane tehnike takozvane. Znači više nije samo bakropis, akvatinta, ne znam, suva igla, drvorez i tako dalje. Sad imate kombinovane tehnike gdje grafičari u stvari u svom radu, da kažem, sami inventivno izmišljaju neke nove tehnike, otiskuju nešto i tako dalje. I sama ta tehnika otiskivanja ih povede. Tako da onda i mnogi slikari su počeli da primenjuju grafičke neke tehnike apliciranja na platno, na sliku i tako dalje, na objekte i šta znam. Dizajn je danas postao najinteresantnija grafika u stvari, grafički dizajn. Samim tim razvojem i digitalne štampe i mogućnosti računara, računarske kombinatorike, obrade i tako dalje. Tako da je na neki način dizajn postao danas vodeća grana u grafici. Grafičko oblikovanje, jel, kako se to kaže. Ja lično, da kažem, volim sve tehnike, možda ipak neki bakropis i akvatinta mi je ovako najdraža, iako se ja lično time odavno ne bavim. Da. Eto, da spomenem, pre nekih 40 godina sam svoje akvatinte izlagao prvi put ovdje, baš u likovnom susretu. Gospodin Silađi Gabor je pravio velike, lepe izložbe grafika, baš ovdje, u Subotici. I jedna izložba je bila, zvala se Od ideje do realizacije, gdje smo mi konkurisali i mnogi izlagali od prve skice, pa probnih otisaka nekih, pa čak i matrice smo izlagali, ploče. Da. I definitivno. To je bila i neka vrsta demistifikacije same tehnike rada i da se vidi kako se dolazi do rezultata. To je bila, da kažem, vrlo interesantna i edukativna izložba i tako dalje. Bilo je i drugih izložbi i kažem, eto, ja sam tu izlagao kao postdiplomac svoje akvatinte prve, koje od tada više nisam radio nikad. Da. Ali eto, lepo što se nekako, da kažem, da poklopilo, zatvorilo od te prve vaše postdiplomske do ove... Da, ja sam ovdje, da kažem, pre 15 godina vodio, da kažem, radionicu fotografije sa studentima iz regiona. To je bila letnja umetnička škola Univerziteta umetnosti. Isto smo bili primljeni ovdje, baš u Subotici je bila organizovana. I ovdje u ovoj galeriji smo izlagali rezultate tog sedmodnevnog boravka u Subotici. Ja sam vodio tu radionicu fotografije baš. Tako da, kažem, imao sam kontakta sa ovom galerijom više puta. Vama puno hvala što ovog puta, zabeležili smo i preko videa za televizijske gledalce sve to što ste ispričali. Drago mi je da ste prihvatili, ovog puta ste ispričali što ste ispričali bez unapred dogovora. Dobro, lepo, hvala vama. Ja volim uvek da pričam. Jer ovo jeste poruka možda i studentima, učenicima, pokazati jednostavno, jeste toliko lepo govorili o umetnosti kojom se sami bavite. Dobro, hvala vama. Veliko hvala, poštovani gledaoci, emisija Opušteno, dođite u Savremenu galeriju, vidjet ćete samostalnu izložbu profesora Branimira Karanovića, uživajte u njoj, proleće, nemojte sedeti kući, dođite, družite se s umetnošću, nemojte se nipošto svađati, već vodite ljubav. Moje ime Mile Tasić i do naredne emisije, vas pozdravim.
Opušteno.